I pozdrav ljudi, dobro došli u novi video. I šta ćemo da radimo u ovom videu posebno, pa šta ćemo drugo da radimo nego da svrtimo krug. Šalim se brate, moje papuče, čekaj bre da ih obučem, ovo su mi sa 7 godina što sam imao papuče male bre, šalim se. Tako da krećemo, znači snimamo video gdje ću da vam pokažem moj novi računar ili ti PC što sam kupio, tako da neću ništa posebno da kenjam o komponentama, nego tako svaku komponentu ću malo da tako ispričam vam nešto zanimljivo, šta može, koliko košta i to je to. Krećemo. Za matičnu ploču sam uzeo MSI, znači marka MSI, što je ekstra za matične ploče, top quality and stability, ovo malo da se kuće. Šta to znači, znate sami. Kompatibilna je sa Windows 8, Windows 7, FX procesorima, ovo je AMD chipset, dobro znači. Što se tiče modela matične ploče, to je 970A G43, možete sami vidjeti kakva je i da vam se sviđa. Overclocking 1 sekunda, overclock generacija 2, što može samo da dobro znači dobro je za mislim bitno da sam uzeo ovu matičnu ploču iz razloga zbog mog procesora koji ćete vidjeti u nastavku klipa, a support je, znači podržava procesore AMD FX, Phenom 2, Athlon 2 i Sempron, nikad čuo, dobro. AMA 3 Plus je soket. Što se tiče RAM memorije, koja je tu, znači 4 ima, znači to vam je 4 slotova, 4 mjesta, da bolje razumete. DDR3 naravno, od 1066 MHz do 2933 Hz, znači overclock. MHz može stane maksimalna RAM memorija 32 GB. Da. Sad ovdje neke stvarčice, ovo gledajte sami ako je bitno, to šta da kažem, ne da nije bitno, evo ga, za kada je pokažemo da ima šta ima unutra, zato što žurimo. Otvori se Sezame, otvori se brvi, jebem ti, čekaj, ovako će. Vidite, dve jače ruke, mnogo jače od jedne, čas ovako, jebik. Šta ima unutra? Pa šta ima nego port, ovo su konektori, ovo su neki konektori za spajanje. Ovo se stavi iza onako kod kućišta, da vidite one rupice, za miši i tako ta stranja, za mikrofon i tako to. Ovo je CD sa driverima, mada skinut ću nove sa interneta, ali čisto CD kod CD. Ovo je za ovaj model neka mala lektira ili knjiga, da vidimo znači tu šta piše, tako to nešto govore i kurči se za svoje nove modele naravno. Što više pare im date, to dobijete bolje, to je zašto drugo. Pade mi konektor. Šta vam, dobro, ovo reprezentuju svoje modele MSI i tako to. Sad da vidimo samu matičnu. Ajde, gdje si muljo, vidite kako lijepo izgleda. Čekaj ovako da uzmem. Znači zaista lijepo izgleda, sada u ovom pakovanju se ne razmagnetiše, ali nećemo je vaditi, meni se sviđa. Tako da, to je to što se tiče matične. Sad ću stavim tu i da je šutam. Beži, šans. Što se tiče grafičke kartice, zaboravio sam kažem, ova košta nekih, koliko? 6-7 hiljada, tako nešto, to ne, oko nas 6-7 hiljada, pa vi izračunajte koliko to u evrima. Power Color, grafička kartica PCS Plus. Znači, veoma kvalitetna grafička kartica Radeon R9 270X, što je ekstra, znači sve igrice ćete igrati uglavnom na maksimalnim postavkama od minimalno 50 FPS-a, što je tačno odlično za igricu, znači bukvalno Ultra Max, kako god želite. 2 GB DDR5, što je ekstra, znači AMD tehnologija, dobro, znači može čak i na 4000 rezoluciju da ide, znači da se igra sa njom na 4000 rezoluciji, DirectX 11.2, što je ekstra, i PCI Express 3.0, isto novo ekstra, sve budućnost je u toku, to jest grafička kartica za budućnost. I ova je dobra, da kažem, ova matična
ploča, zato što je AMA 3 soket, tako da ću, kad mi se sastari moj procesor koji sam kupio, moći ću staviti onu 9000 seriju, što je ekstra. Grafička kartica se odlično hladi, vidite temperatura za 16% bolja od drugih R9 270X modela, mada ne znam da je to istina, ali dobro. Dva ventilatora na ovoj grafičkoj kartici i evo još jednom vidite kako izgleda, tako da to je to što se tiče grafičke kartice. I nastavljamo, znači zaboravio sam kažem, grafička kartica košta 20.000, da, 20.000 dinara. Sada prelazimo na ovu ovdje kutiju. Mislim da ovo je nečija kuća, ali ajde da provjerimo za svaki slučaj. Eto što, šalim se. Evo, znači, šta imamo za početak? Šta? Neko geometrijsko telo, valjak. Kako ide površina zapremina i to nemam pojma, ali sad ćemo ga bacimo. Pošto nam u ovom slučaju ne treba. Krećemo od napajanja. Ovako ja kažem za napajanje se dade da malo uštedim, zato što mislim napajanje ko napajanje, bitno je koliko ima vati, a ne da je neko kvalitetno ili lepo, da lepo svetli. 600 vati napajanje, Power neka druga marka ne znam, uglavnom obično napajanje košta nekih oko 4000 dinara, da, znači tolika je cena napajanju. Sad ću da otvorim da vidite kako izgleda. Čekaj, moramo ovako. Znači, ništa posebno ne izgleda, ali 600 W je 600 W i dovoljno da pokrene ovu konfiguraciju. Evo, vidite. Sad ćemo malo da ga biš, tako je. Šta imamo dalje? Sad ćemo, znači, utvrditi smo napajanje, grafičku karticu, matičnu ploču, napajanje. To je to, šalim se, to je to. Prelazimo na zanimljiv deo, a to je procesor. Vidite li? Znači prelepo dete. Šta imamo? AMD FX 6300, što možete vidjeti ovdje. To je šestojezgarni procesor koji radi na 3,5 GHz, što je ekstra. Ovdje u Black Edition, znači u ovom pakovanju dobijemo i onaj početni cooler za procesor, ili ti hladnjak, koji ne valja, znači uskoro ću kupiti novi hladnjak, to ću kad sastavim ako ovaj bude bučen, ako se bude jako zagrevao, tako da procesor je ekstra, znači bukvalno sa 100 € ne možete kupiti bolji procesor, sa 6 izgara, sa 3,5 GHz i da može se overclockuje hladnjaka na 4,1 GHz. Ako imate i dobro hlađenje, siguran sam da može ići i bliže 5 GHz, oko nekih 4,5, 4,6, znači tako otprilike. Ekstra procesor, dobijete cooler uz njega i to je to što se tiče ovog procesora. U kombinaciji sa ovom grafičkom mislim da će da pojede svaku igricu novu koji izađe od Battlefielda 4, koje su zašto tačnije, od Battlefielda 4 do GTA 5 do svega, znači bukvalno ćete budete miri ako sastavite ove dve komponentice. Ja ga nećemo šutamo, on je dobar dečko, vredi para. Sad ćemo RAM memoriju. Viper Patriot, to je kit od 2x4 GB kit, DDR3, 8 GB rama, naravno ovdje piše DDR3 Advanced Cooling, znači dobro hlađenje, 100% hand tasted, to je kao da 100% radi, mislim da svih 8 GB rade, da je isprobano, tako nešto. I ovo vidimo 1600 MHz radi. Sad ćemo da ga otvorimo, sekundica. Samo da ga otvorim. Sad moramo ovako. Meni se jako sviđa kako izgleda. Tu se mogu i malo da uštedim, ali jebi ga. Dobra memorija je sve što vam treba da odletite na Mars. I vidite, znači, perfektno izgleda. Šta da kažem, odlična RAM memorija i to je to što imam da kažem za nju. Mogu sam da košta oko 8700, 9000, tako nešto i preporučujem je svima. Sad ovo je malo, ovo je obično, znači hard disk,
od 1000 GB, ovdje nećete vidjeti, mislim ono, zato što upakovano u foliju, mrzim sad da otpakujem. 1 TB ili 1000 GB, dosta brz hard disk, košta nekih 6.500-7.000 dinara, ne znam. Svima bih vam preporučio ovaj hard disk, baš sam gledao BeatStoucher model koji je i nešto se vi nabojite, sve će biti u deskripciji i to je to od ove kutice, sad je prazna, sad idem da je dam nekom da se preseli tu, vidjeti neki ganci, šalim se bre, tako da to možemo tu, beži bre. Sada ćemo da vam pokažemo, ću da vam pokažem kućište, evo ovako izgleda, čak moram sadnem da legne, evo, Raidmax Syrian 2, kućište ko kućište, ne treba puno davati para, ali meni se ovo jako svidjelo, a nije bilo skupo, nekih 4000, otprilike, 4000 dinara, da. Evo ovo da usvatim, tako, sad ćete da vidite kako izgleda. Dobio sam samo jedan kuler, iako sam trebao da dobijem ove u boji, a zato što je naša država lopovska i ona svako gleda da ukrade, pa tako da uzmu ovako za sebe ove kulere, evo kako izgleda. Meni se jako sviđa. Ovo ovdje vam je da palite, restart, ovo su ovi portovi ili neki, ovo je za USB3, vidi se odmah. Ovo je da pojačavate, kako se zove, ventilaciju, ovo je da pojačavate svetlo, da, od tih LED hladnjaka, koje su u ovom slučaju crvene boje koje će biti. Ovo je ovako izgleda sa strane, ovdje je ovako providno lepo, iza da vidite kako je izgleda, ovdje je iza neki hladnjak. Da vidimo ovako, ovdje će biti previše mraka, nećete ništa vidjeti. Ovdje je ovako, ovdje ima ovako za držav da se uvati, vidite, i zamalo da mi padne. I ovo je još sa ove strane Mid Tower, dobrih dimenzija, meni se sviđa i ono, mislim da možete ovo i da vadite ovako, ako se zagreva previše i tako, mislim ono, imate 1000 stvari koje možete da radite na ovom kućištu. Ovako otprilike izgleda i šta da vam kažem, bit će to jedna lepa ova konfiguracija kad se sastavi i nadam se da ste uživali u ovom videu, pa se vidimo do sutra jutra.